Da, poštovani prijatelji, dragi gledalci, dobro večer i dobro došli. Vrlo interesantna, zanimljiva i vesela atmosfera u studiju 1 televizije Bela Mi. Studio nam izgleda fantastično. Nikada do sada ovako nije izgledao i to je samo nagoveštaj da će televizija Bela Mi u 2019. godini biti stvarno lider kada su u pitanju televizije, bar u ovom našem kraju ovde. 298. izdanje emisije Eko Speed i meni je zaista posebna čast večeras da sam uspeo od gotovo 100% da realizujem moju ideju, da okupim 4 gradonačelnika iz ovog našeg kraja na jednom mestu. Ja ih nikad nisam vidio na jednoj televiziji da sede zajedno. E sada, svi su došli, jedino gradonačelnik Leskovca, gospodin Cvetanović, zbog neodložnih obaveza nije došao, ali zato postao adekvatnu zamenu na samom početku emisije. Ja uvijek predstavim goste, pa ću ovako krenuti sa desne na levu stranu. Neko ko nam dolazi iz Zaječara, došao pre otprilike sat vremena u naš grad, gospodin Boško Ničić, gradonačelnik Zaječara. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas naš. Dakle ste doputovali u Niš? Ne smijem da otkrijem taj... Pa recite nam samo da imamo... Nije iz Zaječara. Nije iz Zaječara, ali dobro. Htio sam samo da pitam kako je stanje na putevima. Odlično, tako najavili su neke... I gužva. Da, najavili su neke snegove. Oni će tek pasti noćas, kažu, a... Ja mislim da je sada mnogo brže i mnogo lakše doći iz Pirota u Niš nego što je to nekada bilo. Vladan Vasić, gradonačelnik Pirota, dobro reče. Dobro reče. Kako ste vi putovali do Niša? Odlično, kao i obično do Niša. Koridor u funkciji skoro, je li tako? Jedan deo koridora kroz Sićevačku klisuru još uvijek nije, ostali deo jeste, ali valjda će i to biti. Da, jedan deo kroz Grdeličku klisuru nije, ali će vrlo brzo biti. Klisura blizu Leskovca, zamenica gradonačelnika večeras ovde sa nama. Dobro večer i vama. Dobro večer. Jel možete da nam objasnite zašto gradonačelnik nije večeras mogao da dođe? Ovako, meni je izuzetna čast i zadovoljstvo što sam večeras ovde sa vama. Želim da vam prenesem iskrene pozdrave od našeg gradonačelnika, doktora Gorana Cvetanovića, koji je danas imao niz aktivnosti u našem gradu. Izdvojila bih jednu, to je otvaranje hiperbarične komore, prve u ovom delu Srbije, a treće u Srbiji. A i sutra je skupština, tako da gradonačelnik sa svojim šefovima odeljenja vredno radi. Mora da se pripremi za skupštinu, je li tako? A neko ko će se pripremiti za skupštinu u ponedeljak, ako se ne varam, mogu slobodno da kažem domaćin. Iako nemate ništa protiv gradonačelniča, evo da vi i ja večeras budemo domaćini ovim prijatnim ljudima i da ovako se pokažemo u pravom svetu. Kada sam vas pitao šta mi kao grad možemo da poklonimo gostima koji dolaze, rekli ste pre svega gostoprimstvo, to ćemo uraditi večeras. Dobroveče i vama. Dobroveče, bolje vas naše i vas i naše drage goste i dobrodošli gradonačelnici i zamenice. Zadovoljstvo je da budemo domaćini, da se pokažemo dobrim. Ova scenografija po prvi put u studiju televizije Bela Mi i radi građana, evo možemo da pokažemo, ovo je nova scenografija i prezentacija grada preko naše turističke organizacije sa mnogo štandova koji sad ovde nedostaju, mnogo divnih ljudi koji rade promociju Niša, tako da se i ja večeras prijatno osjećam u ovom ambijentu. Dobro, generalno vam hvala. Imamo 70 i koji minut više na raspolaganju. Dosta vremena da se osvrnemo i na ovu godinu koja je polako na izmaku i na godinu koja nam dolazi. Da samo kažem da uvijek imamo jedan lep švedski sto. Ovog puta se za švedski sto pobrinuo restoran Prenoćište Kafana Porta. Pričat ćemo o tom restoranu nešto malo kasnije. Imamo ti puno njihovih lepih slika. Sa moje desne strane, Marijan Kocić, prvi barmen Srbije, ja volim tako da kažem, zaista je najbolji. On je doveo sa sobom i svoju asistentkinju koja je deo tima. Jelena, dobroveče i tebi. A neko ko će nam stvarno ulepšati ovu emisiju. Vi znate da ja uvek imam neku manekenku, top model, fotomodel, večeras Miss Anđela, dobroveče i tebi, da kažemo da nam dolaziš iz Leskovca, tako da ti ovdje imaš i podršku što se tiče i samog grada i o tome šta si ti napravila u tvojoj karijeri, pričat ćemo nešto malo kasnije. Muzička podrška, Kodex Band, koliko vas ima, šestoro, svaka čast, dobroveče i dobrodošli. I vas ćemo nešto malo kasnije predstaviti, ali se najbolje predstavljate muzikom i pesmom, pa ajte da otvorimo muzički ovaj Eko Speed. Prva pesma, Jedna, kako se već zove? Jedra. Jedra. Da, izvolite. Muzika.
Ti sam bova breda, zato sad ne kuni me. Izgubljena ljubav još je ljubav, ona ne umire, hladno mi je danima. Na mome srcu prašina, al koža pamti dodir tvoj, kao dodir kašmira. Al ne pamtim imena, livica žena, bez tebe stari mlad. Al ne pamtim ni cifre, ozinke ni šifre, ne znam ni ovu ulicu i grad. I kao brod bez sidra, struje me vuku po moru nemirno. A Bog mi te ne da, i kida moja jedra za novi brodov. Srce kasno shvati, pa ga vrati vreme unazad, kad opet bi me volela. Ja pao bih na kolena, bez tebe ja sam samo cvet bez korena. Al ne pamtim imena, milica žena, bez tebe stari mlad. Cifre, ozinke ni šifre, ne znam ni ovu ulicu i grad. I kao brod bez sidra, struje me vuku po moru nemirno. A Bog mi te ne da, i kida moja jedra za novi brodovo. Dobro, možda sad aplauz nije najjači, ali kako bude odmicalo veče, bit će sve jači i jači. Trebate da razveselite gradonačelnike. Evo da, ja sam tako stvari zamislio, čak sam se tako i obukao kao neki političar. Vladan će i da zapeva. Ja sam očekivao da će, da, to ne bi bilo loše da čujemo. Lepo. Ali prevario sam se... U drugom televiziji. Da, nijedan gradonačelnik nije došao sa kravatom. To više nije in. To nije više in, da. Uglavnom casual, ali evo da polako krenemo. Gradonačelniče, ako nemate ništa protiv, ja od rođaka bih krenuo. Da, rođak je rođak, da. Ne otkriva ni tajne. Da. Ajde da vas pitam, evo, polako se ova godina završava, pa sad kad se okrenete, šta je to obeležilo u Zaječaru u ovu 2018. godinu i čime ste zadovoljni, čime niste, šta biste htjeli da bude malo bolje? Malo pre u čestici novogodišnje koja će biti emitovana na vašoj televiziji sam rekao ono što smo mi prošle godine zatekli povratkom, ajde da kažem, jedne ekipe na vlasti, bio jedan opšti haos u javnim financijama i to je nešto što stabilizacija javnih financija i sređivanje stanja u javnim preduzećima, znači mi smo zatekli 12 preduzeća i ustanova koje rade, još toliko u likvidaciji, još 3 ili 4 u stečaju. Tako da ne znate šta radi, koje poslove od koga preuzima. Nije to, moje kolege znaju, nije to lako. Znači, traži vreme, procedure i sve ostalo, ne samo novac. Da ne pričamo o novcu koji mora kroz sve te procese da se isplati poveriocima i tako dalje. I uglavnom smo uspeli da dovedemo ono što je najbitnije meni bilo kasnije su plate u obdaništima, u javnim preduzećima, ustanovima od 2 pa do 6-7 mjeseci, što je strašno za ljude koji tamo rade. A u ovoj ustanovi je bila kralj... Pa to ne, ovo je novo preduzeće, tim oko državanje, jer smo i Kraljevicu i ono što je još bilo pored toga, više se nije ni znalo ko uređuje grad,
morali da isplatimo u likvidacionim postupcima. Kraljevica je inače i dalje u stečajnom postupku i mislim da je stečajni upravnik upravo iz Pirota, čovjek koji vodi, jer to je, kažem vam, procedura i to ide mimo nas, ide preko agencije za stečaj, ali uspeli smo da dovedemo već negde od oktobra prošle godine, novembra su počele da se primaju redovne plate i primaju su dan 10. i 25. u mesecu i to jeste mnogo važno jer ljudi mogu da planiraju i da dignu kredite i tako. Kad ne znaju kad će da primaju platu, to je strašno, očekujete od njih da rade kvalitetno. Da. S druge strane, ono što smo, fokus je u čitavom kraju našem, ne računaju ja Bor i veliku investiciju Kineza, ostali gradovi svi vape za radnim mestima i ono na što smo se najviše koncentrisali, da ne govorimo o brojnim, jer o celu emisiju bi pričali kad bi i Vasić i Bulatović i koleginica pričali o tim infrastrukturnim investicijama, vjerojatno bi nam trebalo tri emisije, ali ono što jeste najbitnije, to je dovlačenje investitora. Leskovac je dosta je otvoreno, fabrika u Nišu je također, kod Vlada na to više i nije, koliko znam, nikakva novost, ali u Timočkoj krajini, posebno i u Zaječaru, se vapi za radnim mestima, mnogo je dece, posebno te najpotentnije radne snage mladih ljudi od, ne znam, 20, 25 pa do 40 godina otišlo u Slovačku, u Češku, u Austriju, u Nemačku. Dobro, ali ćete li sa stabilnim financijama uspeli da dogovorimo, pre svega zahvaljujući, mora da kažem, velikoj podršci i predsjednika i Vlade Republike Srbije i Razvojne agencije Srbije, usmerili su investitore. Mislite na predsjednika Aleksandra Vučića? Naravno, pa ja ne znam drugo. Predsjednik države je jedan, koliko znam. Tako da, pomogli su puno, dosta investitora, ozbiljnih došlo. Nadamo se da je najbliže otvaranju od iduće godine fabrike Aptiva koja već radi, to je Delfi koja već radi u Leskovcu, mislim da rade i u Novom Sadu. I ozbiljna su kompanija i nadamo se da će i oni, još jedna italijanska kompanija čije ime zaista nemam saglasnost njihovu, ali mislim da su se oni opredelili. Dobro, to se lepe stvari. I taj retail park, to je Capital firma, i svako radno mesto nam je bitno. Nekima možda ne znači, ali nama je tamo gde se 200 ili 300 ili 400 ljudi uposli, to je velika važna stvar. U gradu koji dugo, dugo nije imao nikakvu investiciju što se tiče upošljavanja ljudi, to je izuzetno bitno. Na kraju krajeva, evo, blizu smo, mislim da ćemo krajem sledeće nedelje potpisati na dve godine, će u Zaječaru biti taj radni kamp gde će se graditi gasovod. Ali dobro, da ne ispričamo sve u prvom krugu, imamo tri kruga razgovora, ali evo, ja sam mislio samo ukratko, ali evo to sam... Ja sam zato rekao, nemojte počinjati tu priču, mi možemo da pričamo. Da, ali Pirot, evo, važi kao mesto i grad gde je dobro živjeti, mislim, tu su, e sad me vi ispravite da li ja grešim, da su prosječne plate 80.000 dinara, da nemate problem sa stopom nezaposlenosti, da dosta toga ste napravili, to obeležava sam grad, kao što je tvrđava, onda ne znam, slobodna zona. Prosječna plata nije baš tolika, tolika je u Tigar Tiresu, ali mogu da vam kažem jedan podatak koji svedoči o porastu standarda u Pirotu, a to je da smo mi pre nekih 10 godina bili na 117. mestu po prosječnim zaradima u Srbiji, a da smo sada negde oko 7. mesta po prosječnim zaradima u Srbiji. Skok 110 mesta. Da, to je veliki skok za 10 godina i to govori o tome kako je Pirot napredovao. A ako pričamo o 2018. godini, ona je prošla, čini mi se, brzo koji 2017. i 2016. i čini mi se da vreme ubrzava. Bilo je dosta, što je reče Boško, infrastrukture. Kod nas je vrlo značajno što se završava Koridor 10. To je sigurno jedna pruga razvoja, ja to zovem i industrijski koridor između ostalog. Mnogo je firma u Pirotu ojačalo oko koridora, mnogo je stranaca u Pirotu oko koridora. Tu je Mišelin. Najveća stvar koja se desila u Pirotu što se tiče privrede jeste što je naša slobodna zona Pirot proglašena od Financial Timesa kao najbolja slobodna zona u Evropi. To je ohrabrilo i naše napore. Dugo smo radili na promociji slobodne zone. Imalo je dosta nerazumevanja i u prošlim vladama i u nekim drugim vladama i u samom gradu šta znači koncept slobodne zone. Sada se to pokazalo da je ispravno. Velika tekstilna kompanija 1. maj Pirot je prodata italijanskom investitoru. Znači mi imamo velikog francuskog investitora, velikog italijanskog investitora. Radi se na tome da se Tigar AD reši i to se razgovara sa Nemcima. I ako bi to uspjeli, mislim da bi Pirot cementirali na tom dobrom
položaju što se tiče privrede. Pored toga ima još dosta uspeha, mnogo turista dolazi u Pirot, pre svega iz Bugarske, kao što dolazi i u Niš. To je takođe jedan dobar pogon razvoja jer donose novac, restorani, kafani, kafane su pune, hoteli, pijaca, sve što možete iznesti na pijaci se proda. Pa zato kažu da Pirot postaje sve poželjnije mesto za život, da. Pa ja se nadam. Da, a i Leskovac nije loše mesto za život. Evo, ja sam juče video na televiziji da je vaš gradonačelnik, to sam njega hteo da pitam ovde, podelio dosta stimulativnih nekih sredstava finansijskih novim mladim ljudima da započnu neki novi biznis. Ali je bilo puno toga i u celoj ovoj godini. Da, naravno. U prethodnoj godini puno toga se radilo na unapređenju povoljnog poslovnog okruženja i kao rezultat toga je dolazak velikog broja stranih investitora, ali i oni investitori koji već posluju u Leskovcu proširuju svoje kapacitete i otvaraju nove fabrike. Ove godine u Leskovcu počela je sa radom britanska kompanija Aptiv, kao što je kolega iz Zaječara malo pre i napomenuo. Već tamo radi oko 300 radnika, a u narednoj godini očekujemo da uposle još 2000 radnika. Takođe, uz pomoć vlade Republike Srbije i predsednika Srbije Aleksandra Vučića, grad je otkupio imovinu propalih preduzeća Sintetike i Jug Ekspres i uz pomoć takođe sredstava iz vlade rekonstruisao Sintetiku i tu očekujemo da Džinsi preseli svoje mašine i da uposli još 350 radnika. Na prostoru Jug Ekspresa deo tog prostora koristi Jura i tu treba da se otvori treća kompanija u Leskovcu. Dobro, puno investicija. Gradonačelniče, mislim, sada svi ovi kada saberu nova radna mesta ne mogu ni da nam priđu koliko je Niš, ali tako? Ako dozvolite, negdje i neke naše projekcije i planovi, ne samo naše na nivou grada ili okruga, nego i na nivou države, idu u pravcu da stvorimo grad po meri celog jugoistoka zemlje. Da upravo u Nišu svi građani jugoistoka zemlje mogu zadovoljiti i neke druge potrebe koje ne mogu zadovoljiti u svom sopstvenom gradu iz drugih razloga, kao što je obrazovanje, zdravstvo, nauka, naučno-istraživački rad. Jednostavno, radimo na tome. E sada, pripremajući se za ovu emisiju, dobili smo zadatak ovo građani da znaju o 3 minuta da pripremimo neke kadrove. Sad ću ja da odam tajnu. I eto, tako malo smo pripremili i mi iz Niša neke kadrove, tako šta se to radilo ove godine na različitim, da kažem, poljima. Evo sad trenutno tu gledamo te neke naše zvanične. Šta će ovde? Ovo je radna zona, negde oko 30 hektara, potpuno komunalno infrastrukturno opremljena, jedna od 3 radne zone, vidite, kompletno. Ovo je zona Vinogradarski institut, tu je fabrika Cum Tobele, upravo se i ona prikazuje. Znači, to je nešto što je obeležilo, rekao bih, ne samo ovu godinu, nego zadnje 2 godine od dolaska premijera, 7-dnevne posete vlade, tada premijera, danas predsednika. I mislim da je baš od te posete jednostavno sve krenulo drugačije. Evo, to je slika grada kojeg mi želimo, grada u kojem će ljudi raditi, vidite. Kako je to okruženje koje je stvoreno, jednostavno ovo su nove fabrike, 6 novih fabrika, 10.000 zaposlenih, razgovori sa novim investitorima, aerodrom koji je zaista podignut na najviši nivo ili rekao bih negde na nivou naših kapaciteta. I ove godine imamo oboren rekord već u decembru mesecu. Naravno, saradnja sa, da kažem, i ovim ljudima koji su značajni. Puno ambasadora je ove godine došlo. Puno. Takođe, sa njima razgovaramo sve više i više jer postajemo, što kaže koleginica, dobro poslovno okruženje. Tako da mnogo investicija, mnogo razgovora, mnogo priče, što je jako značajno da pričamo o privredi koji je uopšte preduslov razvoja. Evo novi naučno-tehnološki park koji je krenuo sa izgradnjom, položen kamen temeljac. Do kraja sledeće godine imat ćemo i to, velika ulaganja u obrazovanje, kulturu, turizam. Ali mislim da je ipak najznačajnije ulaganje u obrazovanje i nauku, jer to je preduslov razvoja grada, valorizacija ljudskih i obrazovnih potencijala mogu dovesti do svih ovih sadržaja koji su nam potrebi vezano i za kulturu, sport, turizam i sve to što jeste značajno. Mi u zadnjih nekoliko godina imamo povećanje broja turista u Nišu za blizu 100%, što govori da moramo da razmišljamo u pravcu
pripreme, rekao bih, i te turističke infrastrukture koja nam je značajna. Recimo, tri simbola grada koja su bila decenijema u hotelu Ambasador. Nije bilo Razglednice bez Ambasadora, u hotelu Nais, hotelu Park. Upravo tih hoteli se trenutno rekonstruiše. Ambasador, evo, svetli, već desetak spratova je spremno. Tako da, to je zaista značajno i mislim, ima tu još, ne znam da li su pustili neke kadrove ili ste vi skratili. Skratili ste malo dobro. Isteklo mi je tri minuta i dobro. Ne, da vam posle. Imate i sled. Imam, a ovo su naše deca. Preškolska ustanova Pčelica organizuje tako jednom godišnje divne susrete i roditelji, dece. Ali imat ćemo vremena do kraja emisije. Naravno, ovo je samo prvi krug razgovora, malo upoznavanje, osvrt na ovu godinu. Ajde da se osvrnemo još malo na bend koji nas večeras zabavlja. Koja je sad pesma u redu? Crni bas. Preko ramena, stari ili kreni, nemaš vremena. Navijam za tebe, tvoju igru igram ja. Samo reci sebi, mogu, moram, ne misli da gubiš. Ja sam rekao da će biti jači aplauz sada već kako idu pesme. I raspusti malo da produžim. Da, ali šta ste, ovo je zabavna rock, tako stvar neka. A rock je obeležio i Zaječar, gitarijada. Pa ove godine niste malo imali sreće sa vremenom, ali je program bio zaista jak. I... Ja mislim da nikada nije bila jača. Evo, 52 godine gitarijade smo ove godine obeležili i mislim da dolazak Billy Idola i Saksona je nešto što je bolje nije moglo. I lestvica taj koja je podignuta na ovogodišnjoj gitarijadi teško može da se drži na toj visini. Mi imali smo i imamo najave, ali nećemo ništa unapred. Mora da kažem, gitarijada 52. nažalost još uvijek nije završena. Nadamo se da ćemo je završiti negdje do januara mjeseca. Isto tako se nadam da ćemo novi organizacioni odbor, iako smo trebali već u novembru da formirati ovih dana, da započne pripremu za 53. I ima najava, oni koji prate sajtove velikih muzičkih grupa znaju da je na sajtu Whitesnake najavljeno da će učestvovati. Ali naša želja je bio ZZ Top. Nisam siguran da ćemo to uspjeti, ali ćemo juriti još
da pojavim. Neko ime, znači, da. Ta najava na sajtu ne znači dok ne platimo da će uopšte doći device Snake. Da, kad platite dolazi sigurno. Ali evo, ovo je zaista jedan lep pogled na, na Zaječar, na to mesto. Evo, ovo izgleda zaista fantastično. Ovo je upravo sa koncerta, tako te reći. To je sa koncerta Billy Idola, koliko ja vidim, ali ono što hoću da kažem, to je to što gitarijada može u vrhuncu. 40-50 hiljade jeste za grad veličine Zaječara ono što infrastruktura može da podnese. To bacanje ciframa koje su imali moji prethodnici od 500.000, 300.000, to kad neko zamisli, to je nemoguće. Nemoguće čak Niš da podnese infrastrukturno dolazak 300 ili 500 hiljada ljudi u jednom trenutku u grad. A kako Novi Sad podnese da stigne toliko ljudi stalo na exit? Pa ja ne znam da stižu i na exit. To bacanje takvim ciframa u jednom trenutku, da, to je nemoguće. Može za 7 dana toliko ljudi. Ali teško da infrastruktura beogradska možda, a i to je problem. Treba da se parkiraju, treba da jedu, treba da spavaju, treba da se smeste. Da. Takva. I mi se pripremamo, upravo prostor smo sredili ovaj. Po prvi put gitarijada ima svoj dom u Zaječaru. Nadamo se da će jednog dana, pošto nema duže rock manifestacije, ne u Evropi nego u svetu, da će zaista imati taj muzej rock'n'rolla koji čujem neko je najavljivo u Čačku, zato što je Bora tamo rođen, što je potpuno suludo. Da, ali ako negdje ima logike da bude, pa to da ima u Zaječaru, da bude i nije skupa investicija. Da. Zato što ceo projekat koji su radili, mislim da je projektni biro iz Niša radio i idejni projekat i izvođački projekat, da je sve to ukupno oko 1.200.000 eura da podignemo i da imamo nešto što će takođe, pored Felix Romuljana i ostaloga, privlačiti turiste u gradu. Ali 100.000 ćete dovesti sigurno, to ne sumnjam. Nemamo, ja ponovo ponavljam, ako se u tri dana je to moguće. Da. Ali u jednom danu 100.000 ljudi Zaječar ne može da prihvati s ovom trenutnom infrastrukturom i ono što imamo. I to je nerealno, napravili bi haos koji nam ne treba. Treba nam jedna velika rock manifestacija da je sačuvamo i da dobra imena dolaze. Da, ali ne znam koliko u jednom danu, ali znam da iz godine u godinu na festival, na sajam... Znači, vi pričate o vremenu. Vremen je bilo loše samo prvi dan. Međutim, mi nećemo više pomerati. Gitarijada se selila iz mjeseca u mjesec, iz dana u dan. Sada je fiksirano zadnji vikend u junu mjesecu, pa kako god padale kamenje i sekire, rokeri vole, mogu i po blatu, može i sve. Tako da je bitno da se zna i da ljudi planiraju tačno kada se to dolazi na Zaječarsku gitarijadu. Da, i mi ćemo planirati, jer smo radili prenos prošle godine, pa ćemo i ove, nadam se, tako da, da. Ali u jednom danu, kada je festival i sajam peglene kobasice, čuvene brand Pirotski, dođe stvarno puno ljudi, napravili ste jednu odličnu sajamsku, pa i da kažemo i turističku manifestaciju. Pa svaki grad traga za nekom manifestacijom. 52 godine Zaječarske gitarijade, Roštiljada u Leskovcu. I mi smo tako tragali za nekom manifestacijom i mislim da smo izabrali pravu manifestaciju, to je festival, odnosno sajam peglane kobasice, tradicionalnog pirotskog proizvoda. Mnogo ljudi dođe, pre svega iz Bugarske ili iz ostatka Srbije, negde oko 10.000 ljudi su u gradu, što u hali, što negde u gradu. To je za nas, što kaže Boško, što se tiče infrastrukture, smeštaja, restorana, prosto i u ovom trenutku možda i previše. Znači, ti ljudi, što kaže Boško, treba negde da sednu, da nešto jedu. Veliko je zagušenje na granici, uđe, ne znam, više stotina autobusa, ljudi čekaju, nervozni su. Tako da smo mi zadovoljni i srećni što smo, da kažem, obnovili i vratili iz nekog podruma i tavana peglanu kobasicu na svetlo stana. Ovo su ljudi proizvodili decenijama. Sada ne samo da proizvode, nego i prodaju širom Srbije. Pirot ima te brendove, peglanu kobasicu, kačkavalj, ćilim. Sve smo to pokušali da vratimo na svetlo dana. Ćilim smo zaštitili što se tiče oznake geografskog porekla, takođe i kačkavalj. Naša mlekarska škola je korisnik te oznake, prerađuje nekih 5 tona mleka dnevno. Naravno, ima i drugih poljoprivrednih proizvodjača. I ono što smo uspeli, da nekad što su ljudi govorili da nema vajde od poljoprivrede, da sad sve što proizvedu od poljoprivrednih proizvoda može da se proda. Nadam se da onaj čomlek nećeš da mi... Dve godine me vodi na čuje da jelo pirotsko. Jeste nam doneli po kojoj... Naravno. Peglane kobasice se... Crne kesice, je li tako? Tu su... Teget plave. Peglana kobasica se pravi zimi, specifičnost je po tome što nema termičke obrade, suši se na vazduhu, tako da se jednostavno... I sad je u stvari vreme, decembar, januar, tako? Čeka se hladnije vreme.
I ono što je također karakteristika peglane kobasice, da nema svinjskog mesa, nego da su pre svega posna mesa, teleće, kozije. Hvala. To je pirućanska kesa, nešto malo manje. Nešto malo manje, da. Ali je vredna. Nekada se gradonačelnika i dajte i meni jednu. A Boško će da bude... Ja očekujem ono čuveno tradicionalno jelo iz Pirota. Da, ali da kažemo da je ona specifična po tome, tanko se seče i uživa se u njoj. Tako, uz ovo ide i dobro vino. Zato se i zove peglana, što vidite da ona se flašom pegla u modernom malom vremenu i oklagijom i dobije takav oblik potkovice. A i više može da ih stane u jednu kesicu. Jeste, u jednu kesicu, ali ovo je redan lepo rekao, ovo je baš pirotčanska kesica. Nije, sad nećemo da pričamo o vrednosti, ali generalno kilogram peglane kobasice više uopšte nije jeftin. Nije. Ali se i dalje dobro prodaje. Da, i puno truda i rada se uloži i specifično. I svako ima svoj recept i to je možda još jedna neka karakteristika tog sajma, da se proba jedna paleta ukusa i da svako izabere svoj. Neko više voli ljuto, neko manje itd. Da, evo ko voli ljuto. Iz Leskovca smo dobili, jel tako, od gradonačelnika. Evo, izvolite, ovo je za vas. Pa da malo pričamo o tom brendu. Ti mi morati na ovu blažu. Kako vama najmanje, kako vama najmanje? Evo, ja sam sada... Pa znao ti ja. Kako vam sreće. Kako vam sreće. Evo i vama, gradonačelniče. Tvoje ljuto, moje sladak. Ja ne jedim ljuto. Ali Leskovac također... Evo, vidiš kako Pirotčanac za čas se dogovorili, da. Ja sam navikao na ovo manje pak. Leskovac isto ima tu svoju čuvenu manifestaciju. Ima puno manifestacija, ali ta Roštiljijada nekada stvarno dovuče za 7 dana ogroman broj ljudi. Velika količina mesa se pojede, napravi se najveća pljeskavica na svetu i vi to iz godine u godinu radite sve bolje i bolje, je li tako? Da, ove godine obeležili smo, odnosno organizovali smo 29. Roštiljijadu. Naredne godine je 30. jubilarna Roštiljijada. Ovo nešto posebno spremate, sigurno. Naravno. Prethodnu Roštiljijadu otvorio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, a ovu Roštiljijadu svojim koncertom Željko Joksimović. Roštiljijada je manifestacija po kojoj je Leskovac na široko poznat i ove godine, evo, možemo da vidimo pripremu, kako se priprema Leskovačka pljeskavica. Ove godine Roštiljijadu je posetilo preko 500.000 ljudi za 7 dana. Leskovac je grad koji ima 3 brenda. Leskovački ajvar, koji ćete imati prilike da probate, Leskovački roštilj i Leskovačku spržu. Spržu. Dobro, spržu nemamo, ali ćemo je probati. Što se tiče broja posetioca, naravno Leskovac iz godinu u godinu karakteriše povećanje broja turista koji dolaze u naš grad, jer se mi trudimo da ne budemo samo grad koji je poznat po gastronomskim specijalitetima, već postajemo i grad kulture. Ove godine u Leskovcu je održan 10. Ledamus, Leskovački dan muzike. Tu svi Leskovčani, ali i ljudi iz okoline imaju priliku da čuju brojne koncerte klasične duhovne džez muzike i brojne ansamble kako iz zemlje i inostranstva. Također Leskovački karneval, ove godine 13. po redu, privlači veliki broj posetioca. I nedavno je naš gradonačelnik dr. Goran Cvetanović izabran za predsednik Federacije evropskih karnevalskih gradova u Srbiji. Tu je još mnogo manifestacija. Da, dobro, spomenut ćemo i njih, ali gradonačelniče, kako bi bilo lepo da negde na jednom ogromnom polju sastavimo i Roštiljijadu, i Gitarijadu, i Nišvil, i Peglanu, i tu bi bilo jedno sigurno milijon ljudi. I filmski festival. Ali stvarno, dve manifestacije koje obeleže kulturna dešavanja u našem gradu, je upravo i Nišvil i filmski susret i tradicionalni. Nišvil polako zaista postaje veliki brend ne samo našeg grada, nego i juga Srbije. On je među 10 festivala džeza u Evropi po Guardianu. To je u stvari umetnička muzika, nije zabavna. To je jako značajno za kulturu našeg grada. Naravno, tu imamo i zabavnih manifestacija, ali ona je umetničkog karaktera. Imamo naravno i filmske susrete sa dugom tradicijom. Puno ih podržavamo, zaista izdvajamo dosta sredstava jednostavno da damo doprinos
da krene u onom smeru nekad veliki festival jugoslovenski. Jer možemo samo malo da čujemo ovo Gypsy King. Da, oni su bili ove godine, vidite slika. Značajno za promociju i grada i celog jugoistoka naše zemlje. Zaista veliki broj ljudi. Ove godine Nišvil je trajao negde oko desetak dana sa puno sadržaja, sa puno manifestacija, sa puno gostiju. Pa eto, za tih 10 dana je došlo 200.000. Da. Ono što Boško kaže, ne treba preuveličavati stvari, ipak to nije. Ali ono što nam je značajno, jeste veliki broj stranih gostiju i prepoznavanje grada i u tom smislu, ne samo kao investicioni potencijal, nego evo i ti kao kulturni. I zadovoljstvo je čuti engleski, nemački jezik, iako su nam Bugari na prvo mesto kao gosti, drugi su Makedonci, treći su, mislim, Nemci, kako je turistička organizacija saopštila, Kinezi, onda svi ostali. Svi ostali, ali... Onda Piroćanci. Ali, ajte da spomenemo i filmske susrete. I ne samo filmske susrete, mi imamo i horske svečanosti i muzički edikt. Od ove godine, odnosno od nove godine, imat ćemo i festival narodnih pozorišta. Da, a imamo da i Evergreen, da će... imamo i Evergreen festival. Ovo da, su... naravno, ovo je Evergreen. Da, ne, Evergreen. Ovo su filmski susreti. Tako je, imamo i Evergreen festival koji je bio najposećeniji, da prosto niste mogli u tvrđavu da uđete. Tako, jednostavno, takvo je stanje stvari. Pokazao se kao dobar. Pokazao se i uključit ćemo ga u zvaničnu gradsku manifestaciju koju ćemo finansijski podržavati, naravno. I naravno, pomenuo sam i festival narodnih pozorišta koji će krenuti od 2019. godine. Podržali smo i to, negde mislimo da nam nedostaje taj festival i tada mislimo da smo zaokružili ovu grupu velikih, značajnih manifestacija koje traju po više dana, rekao bih po 7 do 10 dana. I to je doprinos naš. A vi ste za naše goste isto spremili, mislim, posle ajvara i kobasica nešto sprema u Nišu i pegona kobasica. Ali ima i dobrog vina. Da, ima i dobrog vina iz našeg kraja. Jeste to vino podrum Malča, ali to su naši ljudi. I iz Malče, i iz Matejca, i iz Niške banje, koji su poznati kao vinogradarski kraj. Naravno, da se spremaju dobra vina. I eto, kao jedan mali znak i pažnje, i dobrodošli sve. Što kažeš te? Anonimus, kako je izvukao. Da, pa dobro. Htio sam sada da vas pitam, jer imate neku muzičku želju, možda neko od vas, i šta je recimo to, ja znam da ste bili na snimanju sa našim vlasnikom televizije na dva najnovija spota Ubice mog oca, ali tako? Jeste. Kakva je bila atmosfera? Vidio sam da je bilo jako dobro. Sjajno. Jel da? Sjajno, jako to dugo traje, zaista. Spot koji traje relativno kratko u produkciji 4-5 minuta. Snimali smo, boga mi, 4 ili 5 sati. Tako da piti vodu 5 sati, a glumiti da se nije baš lako. Da. E pa, ajte onda nešto po vašem izboru ili da Ubice mog oca, ja bez tebe ne mogu da živim. Jel može to više? Ajde. Naravno. A gde ću najskuplju? Da, to je gde je najskuplju, da. Nakon toga reklame, da. Ljubavi nikad preboljena,
ja se više ničemu ne divim, zato pijem za ona vremena. Hvala, hvala. Da, evo nastavljamo 298. izdanje emisije Eko Speed iz studija 1 televizije Bela. Mi svi smo tu na okupu, znajte, samo su neki gradonačelnici malo prošetali do hodnika. Dok ja porazgovaram sa našom gošćom, Miss Juga, je li tako? Ta je titula i koju još titula imaš sa sobom, recimo, Anđela? Imam titulu Miss Osmeha. Dobro. I titulu Miss Fotogeničnosti. Uhum, dobro, a evo mi ćemo sada i vidjeti malo kadrove sa jednog takmičenja u kome si ti učestvovala. Ovo je šta? Izbor za mis u Doljevcu, Aquapark Doljevac. Dobro, to je bilo letos, je li tako? Da. I koliko je vas učestvovalo, kako si prošla, kako si ti zadovoljna? Pa moraš biti zadovoljna, ti si uzela prvo mjesto, je li tako? Ne, u Doljevcu sam dobila nagradu za mis fotogeničnosti, a početkom mjeseca prošlog. Uh-huh. Sam u Nišu dobila prvu nagradu za Miss Juga Srbije i nagradu za Miss Osmeha. Dobro, i kada bi sad nekome trebala da se predstaviš, ti bi rekla o sebi šta? Da si učenica? Učenica Srednje ekonomske škole u Leskovcu, četvrti razred. Uh-huh. Imam 17 godina. Uh-huh. Dobro, za 6 dana, koliko sam čuo, si punoletna, je tako? Tako je. Još malo nova godina i tvoj rođendan zajedno. Da. Dobro, ili imaš dečka, sad se mnogi pitaju. Nemam. Ne imaš? Nemam. Sad je veliko interesovanje za tvoj nastup. Ona dolazi iz Leskovca i kada bude predstavljala Leskovac, negdje daće ti podršku malo, je tako? Uh-huh. Baš ste lepi tamo. Uh-huh. Devojkama. Uh-huh. Ja imam sina 17 godina. Pa evo, rešeno, dolazimo mi svi u Pirot. A i čekaj radno mesto u protokolu. Pa dobro, mislim, to je već dogovoreno. Dobro, hvala ti, ti ćeš ostati ovdje s nama do kraja emisije i pomoći ćeš mi malo da poklone uručimo i da ulepšamo emisiju do kraja. A znate da posle rekordnog bloka, eto malo pričamo i o jednom restoranu, dobar restoran, odličan, Porta na putu za Pirot kod broja 6, kod ovih novih fabrika gradonačelniča, tu sa desne strane. Mi samo jedan mali deo imamo ovdje kod nas na stolu, a ovo što ćete sada vidjeti su sličice iz tog restorana, a tamo možete osim dobre hrane, dobrog i kvalitetnog pića, ovo je da kažemo letnji ambijent, mada oni rade i zimi. Onda možete i da prenoćite, sve je jako povoljno, sve je jako ukusno. I mogu da kažem da je vlasnik kompanije televizije Bela Mi bio pre 2 dana tamo, jedno ga u čošku sedi, nije bilo snimanje spota, ali je ali počenje, mu se vidi. Ali se vidi. Vidimo se. Ono, ispitivao je mene. Da, ali ono po čemu je poznata Porta, restoran Porta, je zapravo pečenje. Ja mislim da je najbolje u ovom kraju ovdje, ne računajući Čačak, ali ovdje na jugu. Ja mislim da su oni osvojili titulu kada je u pitanju hrana i pečenje, sve sličice iz tog ambijenta. E, a kada već govorimo o hrani, hvala režija, onda da i napomenemo prijatelje emisije Eko Speed, prva prodavnica domaćih knedli, Dafne Knedle. Sigurno je ovim našim gostima ponekad zastala knedla u grlu, baveći se ovim poslom, a ove knedle im neće zastati u grlu, ovo su najlepše knedle. Nalaze se u ulici Nikole Pašića, broj 1, vidjet ćete kroz Kajron i telefone, a odmah da pitam Boška. Oko knedli mi. Da. On je već pitao da se jedu. Ali odavno je. Tako, jest, da, kako da ne, evo ja ću zamoliti ili Jelenu, molim te. Ne, ne, to kad počnu proizvode knedle za dijabetičare, ja ću. Da, ali ste, kada ste jeli posljednji put knedle? Kao mali? Ne, nemoj tako. Mi knedle vezujemo za supu, inače, za čorbu. Ne, pošto je otkrio da smo rođici, inače da. Odlične knedle sprema rođaka. Odlične, tako je. Da, evo sada ćete imati priliku i da probate malo kod nas, ali evo kada već govorimo o hrani, hrana podrazumeva i novogodišnja proslava u pitanju. Gde ćete vi biti za novu godinu?
tradicionalno na trgu, ja od 2004. godine sam ovog prekida koji sam imao, uvek sam na trgu i uvek sa građanima čestitam im novu godinu. Nakon toga idemo u obilazak granične policije, porodilišta prvoj bebi, ako imamo tu sreću da se u zadnje vreme se desi da se ne rodi prva beba, ali prva beba koja se rodi uručujemo joj zlatnike, tako da čitavu novogodišnju noć provedemo uglavnom na terenu. A ko će inače biti na trgu? Ko će zabavljati goste? Evo ja ću reći, ako to nije dobro dok se konačno ne završi ta procedura tenderska koja ne znam ko je to smislio, da kad znate ko je, to je najgluplja moguća stvar koja je mogla da se smisli, jer jasno je da je to suludo, vi želite nekog ko će zabavljati, a onda morate da raspisujete tendere, a to je jedina koju može da svi ti pevači imaju svoje gulje. Da, bit će 99,99, ajde da ne bude da sam rekla 100%, bit će Nataša Bekvalac. Nataša ste uspeli da zabavljate. Nataša je inače... Sada bi organizovali tender, treba da imate tri Nataša Bekvalac. Da, trebali bi tri, pa onda ko najbolje. I velika zahvalnost i njoj i ostalim, ali nismo mogli sve da ih dovedemo, mi smo imali jednu akciju veliku. Naš jedan mali klinac, 4 godine, treba da ide na operaciju u Nemačku. Na kraju je pomogla dosta Fond vlade Republike Srbije, ali je bilo neizvesno u tom trenutku i Nataša i ostale njene kolege, i to puno njih se odazvalo na humanitarni koncert koji i pevali su bez novca. Pa evo, neka to bude i deo kompenzacije za sve to što su učinili za to dete, pre svega za Nemanju Jovanovića. Akcija još uvek traje, toj porodici treba da se obezbedi pored te operacije i smeštaj. Oni žive sada u nekom, ajde da kažem, socijalnom stanu koji su im dali, njima je izgorela uz ovu nesreću, imali su tu da im izgori kuća, pa ćemo taj novac upotrebiti upravo za izgradnju njihove rodične kuće. Da, dobro, ali da ne ostanemo bez poklona iz Zaječara. Ja sam mislio da ćete vi doneti punu kesu zaječarskog piva kad dolazite iz Zaječara za našeg vlasnika. I eto, moram jednu stvar da kažem, mi nemamo neku sjajnu, to nije evo za ovako zabavnu emisiju, ali neka sjajna sa kompanijom Heineken koja je inače kupila i zaječarsko pivo i oni nazvi su vlasnici i Laškog i tako dalje. Grad nema neku saradnju i pokušavamo da nađemo neki zajednički jezik da shvate da ni Srbija ni Zaječar nisu kolonija ničija i da je korišćenje sirovina, a pre svega te sirovine koja je najplemenitija, mi imamo tu dubinsku vodu koja je zlata vredna, zato je zaječarsko pivo jedno od najboljih i bolje im je od bilo kog drugog piva. Upravo zbog toga treba da shvate da ne može samo nešto da koristite u nekom gradu, nego morate da pokažete to što oni učestvuju trenutno. Ne mogu da kažem, pomogli su nešto Gitarijadu, pomogli ovo, ali samo uništavanje njihovih šlepora, oni su u centru grada, fabrika, infrastrukture i putne i tako dalje. Mi tom saradnjom i time što ne možemo s njima da postignemo dogovor, nismo baš zadovoljni, pa tako da to što svi se hvataju za zaječarsko pivo, Zaječar najmanje koristi ima, a još koriste i naziv i brend zaječarsko pivo koji ne plaćaju, a to se inače u svetu plaća. To je kao kad bi neko sada uzeo da koristi, Vladan bi ga odmah tužio da kaže peglanu kobasu, naravno, i to svi rade jer ste zaštitili brend. Tako je i naziv grada i Niša i Pirota i Leskovca, pa i Zaječara, neko treba da shvati da to košta. Da. Vi ćete sigurno obaviti sličnu funkciju kao i gradonačelnik Zaječara, kao i gradonačelnik Niša, kao i gradonačelnik Leskovca. Bićete na trgu, bićete značajne institucije te noći. Ko nastupa u Pirotu? Pa, evo što kaže Boško, sprovode se te javne nabavke. Ja sećam kad smo pričali o nastupu Zdravka Čolića u Pirotu, kad je bio, ja kažem, pa dobro, da li postoje 3 Zdravka Čolića u Srbiji? Pa da vidimo koje od te 3 najjeftinije. Povoljnije. To su zaista gluposti neke, ali dobro, poštujemo to. Kao što biblioteka mora da poštuje tender o nabavljanju knjiga i tako dalje. Tako da bi trebalo da budu Keba i Mira Škorić, nekako je na redu taj narodni deo, da kažem. Jedne godine je neko iz zabavnog dela. Možete i Severinu da dovedete već kad dovodite i Kebu i onda bi to bilo kompletno, ali možda sledeće. Možda to bude uz javnu nabavku kao pride to. Nikad se ne zna, vidjet ćemo. Dobro, bit će Kebin City. Da. Ja tradicionalno očekujem novu godinu kod kuće, izađem na trg, kao i Boško, jer decembar mesec, i cijela godina, ali pogotovo decembar mesec je pun događaja, pun nekih zbivanja i nemam ni volje da čekam negde novu godinu. Možda
nekad kad nisam na ovoj funkciji, ali za sada imam tu, da kažem, potrebu i osjećaj da budem sa ljudima na trgu, da ispratimo i novogodišnji koncert i vatromet. Mi idemo u prodavište sutradan. Dobro. I to je to otprilike to što se tiče na ovoj. Ono što je meni onako drago, vjerovatno i slično i u drugim gradovima, čujem da su sve kafane, svi hoteli, svi restorani da su puni, da ima dosta i ljudi sa strane, iz Bugarske, i to je odlično stvar. I onda će ljudi moći lakše da plate sve obaveze, komunalije, poreze i tako dalje, i svakom gradu i gradonačelniku će biti bolje. A znate šta je sad, vidim, rekao sam da imam sina 17 godina, vidim šta je među mladima nekako malo popularnije. Oni idu drugo veče. Znači, prvo veče je puno, a drugo će biti puno mladih jer je cena otprilike upola niža. Da. Ponovo, mislim, piroćansko razmišljanje. Prvo veče će biti na trgu. da. Ali u Leskovcu dolazi Van Gogh, on će sigurno okupiti puno ljudi. On je prošle godine gradonačelniče, je li tako? Van Gogh je prošle godine bio kod nas, tako? I Dejan Petrović, a ove godine u Leskovcu, je li? Praksa je da ili gradonačelnik ili ja čestita i dočeka Novu godinu sa građanima na trgu na Širokoj čaršiji. To je znači prostor ispred Leskovačkog kulturnog centra. Nakon toga krećemo u obilazak svih institucija koje te noći kada svi slave oni moraju da rade. Najpre obilazimo MUP, odnosno policiju, potom dom zdravlja, hitnu službu, urgentni centar i na kraju porodilište. Praksa je da prvi 10 beba dobiju poklon vouchere za kupovinu bebi opreme u iznosu od 20.000 dinara. Baš lepo. Pa vi, gradonačelniče, ja znam da će biti na trgu puno ljudi, ali ne znam kako je završen tender za izvođača Mišu. Ja sam sad pitao. Ajde, objavite, da. Pa ja mislim da ste vi već objavili to. Ja sam se konsultovao oko toga i mislim da je okončano tako da će biti Lexiton band u Nišu i da će biti Zaječarac, ja mislim da je Zaječarac Željko Vasić. Tako da će biti, mislim, dobar program, naravno, kao i svi godine gradonačelnici Niša su tu sa građanima. I po tom nekom protokolu prvi kojima ćemo čestitati Novu godinu su upravo oni ljudi koji sređuju grad, održavaju ga, čiste, tako da oni su prvi, pa je onda policija, pa je onda porodilište, posle toga vatrogasci, pekari, tako što kaže koleginice, ljudi koji rade dok evo neki se i zabavljaju i provode. Tako da tako je osmišljen program za Novu godinu. Dobro, i s obzirom da je Lexington Band, očekuje se zaista veliki broj mladih ljudi, još samo da ne bude ona baš neka velika hladnoća i onda bi sve bilo idealno. A gledali smo da vreme muzičari, bude dobro. Pa i muzičari, zavisno od toga koga vas interesuju, neki su za leto, neki su za ipak nešto, pevali, da kažem, drugačije tonove, neki su kad je hladno. Jedna dočeka Nove godine kad je Hariš Džinović, inače, veliki profesionalac, pevao u Zaječaru da je bilo minus 20, ništa mu nije smetalo. Čovjek je navukao rukavice. Ni njemu, ni ljudima i bio je prepun trvi. Ali i ritmovi moraju biti takvi da malo pokrenu ljude. Ipak malo muzika mora biti i za igranje i za takve stvari. Ipak je hladno. A leti možemo i tako možemo, malo drugačije tonove. Ali dobro, vidim da su se sva četiri grada jako dobro pripremila za doček Nove godine. Obeležavate i srpske Nove godine i u Zaječaru ili je to ali, simbolično? Ne, obeležavamo na trgu, ali to tradicionalno bude nešto iz našeg kraja, od naših ili kulturno-umetničkih društava ili trubača i tako dalje. Ali ste napravili prošle godine za Badnje veče, zaista jedan lep spektakl u gradu, u centru. I pravit ćemo verovatno i ove godine i sve te dane. Pokušavamo da obeležimo. Mislim da žao mi je što nema slike, da trg smo prelepo ukrasili. Stalno imate one kojima to smeta. A ja mislim da su ovo dani kada ljudi treba da se osjećaju kao u bilo kom evropskom gradu, u sređenom, osvetljenom gradu, ukrašenom gradu, sa programom koji je svuda najnormalniji u svetu, sve kod nas neko smatra da je to trošenje novca. Ne, to je prikazivanje i Niša i sve ovo što smo pričali pre toga. Hoćemo da razvijamo turizam, hoćemo da razvijamo ovo. Ne možete da razvijete, da vama se priča da su za Novu godinu, a ja sam to imao prilike da vidim 2016. godine na 2017.
namerno sam izašao u ponoć. Pre toga smo mi kao, ajde da kažem, tada opozicija organizovali nešto po nekim ćoškovima na centralnom trgu. Jedan jedini čovek u ponoć nije bio. Takvu ružnu sliku poslati gradu kome ipak živi 45, to ja ne razumem kome može da ide bio vlast ili opozicija u prilog. Znači, sve te kritike, da li se peku, niko ne pita ko je to platio. Mi, na primjer, ove godine najveći deo troškova nove godine su zaista obezbedile to malo kompanija koje rade na prostorima Zaječara. Dobro, i što bi bilo dobro, tako je da se privreda i treba peći onaj ko može da dobije donaciju i volove i da podeli tom narodu koji je tu i da grejanu rakiju i vino i sve. Zašto to ne bi se radilo? Jer ti ljudi koji dođu da imaju da se ugreju i ovo. I to oni kojima to smetaju nešto ne razumeju. To je malo zajednička atmosfera druženja među ljudima. Tamo ljudi izlaze, oni koji ili ne žele ili nemaju novca da odu da plate 3, 4, 5 ili koliko hiljada košta po osobi u nekom restoranu. Imaju li oni pravo da se zajedno u svom gradu sa onima koji dođu, njihov, kod nas dosta dolaze zaista ljudi iz Vidina, iz Kule, iz tih okolnih bugarskih gradova, dolaze iz okolnih gradova Timočke krajine, gde ili nije organizovano ili se njima ta vrsta muzike ne sviđa, pa naši odu da slušaju narodnu, kod nas je zabavno i tako dalje. Ali ova muzika naša bi im se svidela sigurno, momci. Ajmo još jednu i posle toga se spremite za kraj, ulazimo u sam finiš. Kako brzo. Za srpsku novu godinu. Za srpsku novu. Da, ajte još jednu. Pretvorila si u neobičan, pamtit ću svaki tren, sve dok sam živ, ni po čemu sličan. Došla si, on nas je upoznao, a ja odmah sam prepoznao, ceo život sam te čekao. Ko si ti, da život kvariš mi, savršeno rat i mir, u meni je lome se. Tuđa ženo, spavaš s njim, a mene dozivaš. Nesmotreno, reci mi, ali iskreno, reci ko si ti. Jednu običnu noć pretvorio si u večeru tajnu, bez malosti da pred njim ti si mi skidao ko zvezdu sjajnu. Ja dva minuta kupila, od njega se izgubila i već sam te poljubila. Ko si ti, da život kvariš mi, savršeno rati mir, jer uvek zvaćeš me. Tuđa ženo, spavaš s njom, a mene dozivaš. Nesmotreno, reci mi, ali iskreno, reci ko si ti. Kranje, ja sam ceo život kao da sam dva. Dugo nam dugo ne ide, a ti ko da zna. Kraj njega i ja, pola mladosti sam već zahranila, a kad sam tebe videla, tad sam oživela. Ko si ti, da život kvariš mi, savršeno rati mir, jer uvek zvaćeš me. Tuđa žena, spava s njom, a mene dozivaš. Nesmotreno, reci mi, ali iskreno, reci ko si, ko si ti. Bravo. Aval Vera, ovo ste stvarno sad iscepali. Svaka čast. Gde ćete vi za novu godinu? Gde ćete vi za novu godinu? Da. Dobro, evo, čućemo se. Kako se zna ko je šef? Pa mi ove godine nećemo na trgu, nadam se da ćemo neke sledeće godine. Da, da. Bićemo malo toplije ove godine.
Mi smo kod naših dobrih prijatelja i velikih drugara u Ekskluziv Palasu, ex-Lip Ovlad. Dobro. Da smo tu novu godinu, prvo veče. I kod vas čuo sam dolaze iz Bugari i naše, da će biti puno i tako dalje. Koliko sam ja čuo sve raspored. Da, dobro. Ali svi ste dobro došli. Dobro. Vidjet ćemo se posle nove godine pa ćete nam reći kako je bilo tamo. Da, gradonačelniče, jeste bili juče na bazenu, sportski centar Čaj, Srbija, Hrvatska, bio pun bazen? Jeste, zaista, tribine pune, spektakl. Nekako donosimo sveđu reprezentaciju stavno. Uspeo sam da stignem, bili smo na izvlačenje, bilo žrebanje za evropsko prvenstvo za košarkašice. Niš je dobio Italiju, Mađarsku. Tursku i... Ja mislim Belorusiju. Ne, nije Belorusija, izvinite, evo četvrtog, ne mogu da... Slovenija. Jako značajno zbog turista, navijača koji će doći. Razgovarao sam sa Dino Meneginom, predsjednikom Košarkaškog saveza Italije. Da, doći će da obiđu halu, grad. Bio je i turski ambasador, također veliki broj Turaka će doći od 25. juna do 2. jula. Tako da nas je zapala ta grupa onako sa ovog aspekta turističkog, biće super. Biće super za grad, za promociju grada. A i sportskog, mislim, na kraju krajeva i ova godina je, da kažemo, obeležila sportski... Ali nisam vam rekao, naravno svi znamo da smo pobedili Hrvatsku na... Tako je, 11-9 na penale. Peterce. Peterce, nisu više četvrce. Da, na peterce, da. Na peterce, da. Ali je bilo napeto, bilo je napad. Dobro, oni su svetski, aktualni svetski prvaci. A sada o sportu nešto još? To sam teo da kažem da je ova godina zaista bila uspešna i za niški sport. Teo sam samo kratko da napomenemo plasman Radničkog u Kupu UEFA, pa onda plasman Železničara i... Tako je. Onda smo imali i zlatnu rukavicu sada kada je boks u pitanju. Da, mnogo sportskih manifestacija. Redovno košarkaški klub radi ovaj korač i uvijek smo dobri domaćini. Naravno, bit ćemo i ove godine domaćini, rekao bih, tog spektakla koje traje 4 dana sa svim onim što mu prethodi i onim. Posle, to je nekih 7 dana velike promocije sportske grada. Velike utakmice, veliki mečevi, puna hala Čajer. Velika zahvalnost većniku Banetu koji je pokrio sport, rekao bih, maksimalno. Imamo mnogo događaja, mnogo dobrih rezultata, mnogo podrške finansijske, ne krijem. Trpim velike kritike zbog toga, ali pružamo podršku sportu Juga Srbije i gradu da u ovim nekim, rekao bih, vremenima prelaznim ka ovom boljem vremenu koje će zaista doći i koje je tu na pragu u smislu podrške od strane privrede, kako stranih, tako i domaćih privrednika. Tako da ne želimo da ispustimo te mlade ljude, te potencijale, jer rekao bih najveća promocija upravo od njih i dolazi, jer su to fantastični rezultati. Ponovo je Radnički fantastičan. Dobro, ne znam da li ima čoveka na Balkanu koji ne zna za Radnički. Naravno, tu je i Želja, tu je i Naisa, tu su i drugi sportovi. Naravno, i tu je vaterpolo također u Evropi, judo u Evropi, mnogo pojedinačnih sportova. A imat ćemo i najbolju Streljanu u Evropi. Naravno, i Streljana negde preko 100 miliona bit će u funkciji. Tu je Lidija Mihajlović koja je zaslužila podršku i njen klub i uopšte streljaštvo, olimpijski sport koji nas prvi obraduje, koliko se sećamo, oni prvi nastupaju na olimpijadama. Tako da smo i to podržali i naravno podržavat ćemo i u budućnosti i nadamo se još boljim rezultatima. Eto, i na tom polju. Inače, i kada su informativne emisije i ovakve emisije, nekako taj sport i kultura ostavno pri kraju, pa kad će Dubočica ponovo da bude Dubočica? Ovako, ja bih se nadovezala na priču gradonačelnika Niša Darka Bulatovića. Leskovac dosta ulaže u sport i za projektno finansiranje sporta 2018. godine izdvojeno 55 miliona dinara i na taj način finansijsku pomoć dobilo je oko 107 klubova. Projekcija budžeta za 2019. godinu povećala izdvajanja za sport na 60 miliona. Također, grad dosta ulaže u opremanje i sređivanje hala, terena, sportova. Ove godine zajednički grad Leskovac, Fudbalski savez Srbije i Ministarstvo omladine i sporta izgradilo je i otvorilo Leskovcu
teren sa veštačkom travom, baš kod stadiona Dugočice. Također završeni su radovi na izgradnji hale Partizan koja se nalazi u samom centru grada i naredne nedelje očekujemo posetu ministra sporta Vanje Udovičića. Također 16 igrališta je izgrađeno, skoro se većina fiskulturnih sala u gradu je funkcioniše, neke se grade. Htio sam samo da kažem koliko je ovo značajno. Evo, dobijam poruku, 400 miliona Niš izdvaja. Tako da to je velika podrška i veliki novac i zaista pokušavamo to da odbranimo, ali mislim da nam uveliko pomažu i rezultati i klubovi. I sve je lakše i da pokušamo da vratimo publiku. Naša publika je zaista poznavalac i fudbala i rukometa. Tu smo negdje najjači, rekao bih. Završite stadion, bit će... Naravno, sljedeće godine je jako bitno. Hvala vam, Joco, što ste to pomenuli. Sljedeće godine obezbeđena su sredstva. Znate da i za projekte izgradnje stadiona stoji predsjednik. Podrška mislim da je negdje oko 17 miliona dodatnih na sve ovo sa čim mi trenutno raspolažemo i gdje smo zatečeni pre nekih 6-7 godina. Tako da ćemo sljedeće godine krenuti u završetak postojećeg i izgradnju novih i natkrivanje. Tako da ćemo imati stadion po najvišim standardima UEFA. I zaista to će nam omogućiti da prihvatimo reprezentaciju, organizujemo i druga značajna, značajna takmičenja. Tako da ulaganja su i sa te strane velika. Ja bih teo gradonačelniku Pirota da kažem, meni je majka iz Pirota, odnosno Gnjilan, pored bolnice, odmah pored Pirota. Ja sam kao mali odlazio stalno tamo, provodio letnje raspuste i obožavao da idem na turnir u malom fudbalu, čuveni. Tako da, mislim, ti mali sportovi su jako razvijeni u Pirotu, a fudbalski klub, Radnički, ne znam kako stoji sada. Pa bori se za ulazak, za povratak u prvu ligu. Ali ja da kažem da najprije čestitam Nišlijama na ovim rezultatima. Mi se radujemo, Niš je veliki regionalni centar i svakom velikom sportskom događaju i drugim velikim događajima u Nišu se radujemo i mi u Pirotu. I volimo da gledamo i našu reprezentaciju, i teniski mečevi su ovdje bili, i rukomet, evropski šampionat je bio pre nekoliko godina. I zaista je to dobro da država ima to razumevanje da malo decentralizuje i sport. Što se tiče sporta, nije to samo promocija nekog grada ili nekog regiona, to je pre svega brana ka lošim navikama koja deca imaju. Više nisu te loše navike ono što stalno smo ranije pričali, ne znam, alkohol ili droga, sad su sve više loše navike da sedite kući i gledate u telefon i virtualno se družite. Drugo, ja volim da kažem u sportu sljedeće. Svi mi pričamo od nekih manjih direktora do vrha države, bitan je kolektiv, bitan je kolektiv. A gde vi učite o kolektivnom nekom duhu osim u sportu? Svuda ste individua, čak ste individua i u porodici i u školi. Takmičite se na nekim takmičenjima. Samo u sportu učite kolektivni duh i ono što je možda još bitnije, samo u sportu učite da gubite. Mi smo decu previše zaštitili, oni ne znaju da padnu pa da ustanu, ne znaju da izgube, na lošoj ocjeni krahiraju. A vi političari znate toga... da istrpite i porazi i pobede. Pa ko zna da istrpi, on ide dalje. Ali mnogi ne znaju. Neki više puta. I zato je bitan sport. Ali ja sam očekivao da Boško Nicić sada bude na evropskom prvenstvu u Francuskoj, kada je ženski rukomet u pitanju. I znam da je baš onako bio aktivan kada je ženski rukomet. Oni koji znaju, ja sam inače rukometaš bio, nažalost, vrlo mladog, me je povreda odvojila od tog aktivnog igranja. Dugo godina posle toga sam sudio rukomet, ali rukomet jeste sport koji ja volim, ali to na ovoj poziciji ništa ne znači, ne možete favorizovati. Rukomet, Zaječar je inače grad rukometa, setite se Kristala. KTK, ondašnje Jugoslavije i uspeha tih klubova. A jeste pratili reprezentaciju sada igre i to? Naravno da sam pratio i, nažalost, juče se mnogo nervirao. Ali ono što hoću da kažem, meni je... Prekriče još više. Da. Meni je mnogo teško, moram da kažem, palo to što su neki mislili... Prvo, rušili su me 3 ili 4 godine upravo na priči o tome koliko se izdvaja ovo čemu je moj kolega Bulatović govorio na tome koliko se izdvaja. U Zaječaru se u jednom trenutku 2011. 12. godine izdvajalo više od 10% budžeta za sport. To je istina. Živa, ali su postizani neverovatni rezultati. I mogu vam reći, u jednom trenutku ne postoji evropska zemlja i sportski listovi kojima nije objavljeno da je u neki Zaječar negde.
došla je najbolja igračica sveta u tom trenutku, Marta Mangel, Španjolka, da, da igra, što je bila sportska senzacija evropskih razmera. Postizali smo tada rezultate sjajne, uništili su taj klub je ugašen. Ponovo su se devojke vratile, evo, zahvaljujući Rukometnom savezu Srbije koji nam je dao tu wild card da uđemo prošle godine u Super B ligu i da budemo prvi i da ove godine igramo Super ligu. Nismo napravili ekipu i ne verujem da ćemo napraviti ove godine bilo kakvo čudo, ali se nadamo u prvih 4-5 ekipa. Ali ste napravili biti, ovaj, jedno malo skijalište. Ono što je bitno, sve sportove ima mnogo, ima i skijalište, i ima bazen, i klize, i bazen. Da. Koji je još u ono vreme pokriven i onda su 4 godine tu pokrivku za, da imaju i zimi ljudi gde da se kupaju, stavili u neko skladište i sad ga peremo od buđi i svega jer ga nisu ni podigli 4 godine. Ali imamo nagoveštaj upravo kroz rekonstrukciju osnovne škole Hajduk Veljko koja je velika rekonstrukcija da obnovimo i halu koja je bila nova pa ostavljena 4 godine iz inata nekog da propadne i pored nje da sagradimo konačno zatvoreni pravi. Teško ćete oduzeti reč, Boško. Da, ali ovaj... Pa ne, ali... Pa dobro, ali Roma ima da se kaže... A i gosti su. A i gosti su, tako je. Ali ono što je Darko govorio malo pre oko... Nagoje što je predsjednik u jednom razgovoru da će jedna od grupa, ako se bude kvalifikacije za Evropsko i Svjetsko prvenstvo 2028. i 2030. godine, da će jedan od stadiona, do duše najmanji, i tako i treba, jer to treba i održavati. Treba razmišljati kad se nešto gradi, da to nešto kad se sagradi, posle treba da održava i koliko košta održavanje. I mi smo prezadovoljni što će najmanji stadion za, kao ponuda za tu kvalifikaciju biti građen u Zaječaru od 8000 mesta, jer je to najmanji po FIFA-inim standardima moguće. Zaječaru, nadamo se, moje razmišljenje je već u tom smeru. Ko će održavati, gazovati i ko će igravati. Ja, moja predlog tada, ako se sagradi stadion, će zaista biti da nam pomogne i država i predsjednik i ovo, kogod hoće iz Rusije, iz arapskih zemalja i tako da dođe, da formira klub, da mu damo za 1 euro stadion korišćenje na godišnjem nivou, ali da napravi ekipu i da plaća ogromne troškove koji će koštati održavanje jednog takvog stadiona, jer Zaječar je ipak mali grad, ali bit ćemo ponosni da imamo jedan stadion sa reflektorima, po standardima još 4. Biće to lepo, a mi ćemo kao televizija sve to ispratiti i evo, nevjerovatno da smo gotovo svo vreme ovaj, planirano za ovu emisiju iskoristili samo za kraj. Šta biste poželjeli Nišlijama u novoj 2019. godini? Pa znate kako, iako još rekao bih, nije vreme za čestitke, negde one idu nekoliko dana uoči, ali i nismo baš u tom nekom još predprazničkom raspoloženju, ali u svakom slučaju, naravno, mnogo zdravlja, mnogo sreće. A rekao bih sada kad sve ovo ovako ide i mnogo novih radnih mesta i mnogo više investicija i mnogo više ulica, mnogo više onoga što ljude čini zadovoljnijim i srećnijim. Stvorilo se dosta pretpostavki, preduslova, imamo mnogo razloga za više optimizma, ne dovoljno, puno treba da radimo da bi bili zadovoljniji, rekao bih, ili da budemo u onoj meri kako negde to svi očekujemo, ali očigledan je napredak. Očigledan je razvoj našeg grada, očigledno je da se stvari menjaju u svim oblastima i naravno, još jednom najviše tog nekog ličnog i porodičnog zadovoljstva, jer je to negde ta kuća, to gnezdo, ta zaštita upravo da, i najosjetljivije mesto. Kad je džep pun, onda su ljudi raspoloženi u atmosferu koliko u porodici. Koliko su odnosi u porodici bolji, toliko će biti i u gradu. Šta nam vi poručujete iz Leskovca? S obzirom na to da smo i gradonačelnik Cvetanović i ja lekari, svim našim sugrađanima, pre svega poželjela bih puno zdravlja, jer zdravlje nije sve, ali bez zdravlja sve je ništa. Dobro, hvala. Šta da poručujemo Pirođancima, predsjedniče? Šta da dodamo? Šta da dodate, da. Pa ja svima želim jednu mirnu godinu, iako mislim da je 2018. bila mirna, da imaju uspeha na ličnom i poslovnom planu i svima preporučujem da zacrtaju nekoliko ciljeva i da rade uporno na ostvarenju tih ciljeva i kada ostvare, onda osjećaju i sreću i napredak. Dobro, a Zaječar kaže šta za novu godinu i u novoj godini? Sve i još. Sve ovo.
I još pare niko nije pomenuo. Da, da. E, to pare niko nije poželeo, ali evo, ja sam nekako najinjem. Ne mislim, ni neću to ni da poželim. Želim im pre svega da budu zdraviji. To je najveća vrednost, kad shvatite to u nekim godinama koje dolaze. Ali ono što jeste, to je da vrate nadu, osmeh na lice, da im se vrate deca ili roditelji, kogod je otišao da radi van u svoj grad i da tu počnemo da radimo u našem gradu. Mislim da veće sreće od toga neće biti i naravno ovo što sam rekao, da budu zdravi, a novac i sve ostalo dolazi kad imate gde da radite, kad ste u svom domu, da to ponovo bude Zaječar, ono što je nekada bio jedan razvijeni grad gde ja ne znam da je neko bio nezaposlen pre 24-5 godina, da ponovo imamo takav grad. Eto, to im želim. Dobro, ja želim vama svima ličnu sreću, poslovnu naravno, na funkcijama, vrlo odgovornim funkcijama koje obavljate u svojim gradovima. Pozdravit ćete puno gradonačelnika Leskovca. Otvoren mu je poziv da ponovo dođe kad god proceni. A mi ćemo svi sarađivati. Naravno, mi imamo svakog dana uključenje iz Pirota, pratimo sve što se tamo dešava. Očekujemo da i Zaječara imamo vrlo brzo jednog dopisnika. I mi. Da. A vama, gradonačelniče, mogu da poželim da sve ono što ste zacrtali u 2019. godini i ostvarite, a da televizija Belami tu bude uz vas i da sve to ispratimo, pokažemo i prikažemo našim građanima. Zahvaljujem se, Joco, pošto sam i ja u ulozi domaćina. Šta bi vi poželili građanima za novu godinu? Ja bih poželio građanima da, naravno sad ono uz zdravlje i tako dalje, pun džep. Pun džep, on odmah je čovjek zdraviji, odmah je veselije, nije ni vrućina, nije ni hladno. Tako dalje. Poželio bi da plate na Belamiju budu ovako dobre kao što jesu. Čak i malo bolje. Nije prvi april. Čak i malo da se smanje, ne mora ovoliko. Da, malo ovo je zabavno ili humoristička je bilo. Pa tako nekako dođe. Da, generalno vam hvala što ste dvojili vremena i došli. Zaista sam imao tu želju da vas ovako okupim u jednoj emisiji pred novu godinu, a da nastavimo to druženje i u 2019. godini. Hvala. Momci, i vama zaista hvala. Želim vam puno nastupa. I devojke. I devojka, da. Želim vam puno uspeha i nastupa u 2019. godini, a 2020. svirate na trgu za ozbiljne pare. A posebno bi se zahvalio Anđeli. Anđela, bit će prilike, ja ću jedno večer, jednu emisiju napraviti samo sa misicama, manekenkama, top modelima, pa ćeš također biti i sa nama. A ako učestvuješ na još nekom takmičenju, gde je samo mikrofon, Maki? Da najavimo to takmičenje, imaš 22. nešto, je tako? Da, 22. decembra u Aleksincu, hotel Junior. Dobro. Biće puno, naravno, biće puno gostiju, puno takmičarki i biće super. Dobro, i mi ćemo doći sigurno. Jelena, hvala. Kako se to zove izbor za Deda Mrazicu? Za Deda Mrazicu, da. Hvala i tebi što si došao, da kažemo za tebe da si ti već dugo u ovom poslu. 10 godina si tu za šankom i radila si u mnogim poznatim klubovima, a i u Bugarskoj si radila. Maki, tebi hvala, nastavljamo druženje. Koktel je odličan. Da, koktel je odličan, dobio si sve pohvale. Za kraj slušamo još jednu muzičku numeru, a reprizu, poštovani prijatelji i dragi gledalci, možete gledati noćas. Imamo dve noćne i dve dnevne. Reprize dnevne su vam možda bitnije u subotu od 11:05 i u ponedeljak od 10:30. Boško gleda noćne. Da. I da se zahvalimo ljudima iz restorana Porta i topla preporuka sa naše strane, kada želite da uživate u dobroj hrani i piću, a posebno pečenju, onda idite do njih. A ako želite da se zasladite najboljim knedlama na svetu, onda u Dafne Knedla Bar Nikole Pašića, broj 1. Muzika za kvar. Hvala vam još jednom. Dolazi noć, gasi se dan, a noću sve se čuje i svaka pjesma truje. Noć mi te duguje. Noćni sam čovjek, noćas i do vijek zbog tebe.
za sve, cigana dva. Jedan da život psuje, drugi da povjeruje, noć mi te duguje. Takav sam čovjek, noćas i do vijek zbog tebe. Zbog tebe kucat ću, lupat ću ljudima na vrata. Budit ću ulicu, pjevat ću svima iz inata. Reći će opet je popio, vidi ga kako se ubio. Opet je vrata poljubio, a ja pijam, a nisam popio. Ni kapi neka se čuje, ni kapi ko da mi vjeruje. A jesam, ja rusvaj pravio, pravio evo ga tu. Jesam jer noć mi te duguje. Dolazi noć, gasi se dan, a noću sve se čuje i svaka pjesma truje. Noć mi te duguje. Noćni sam čovjek, noćas i do vijek zbog tebe. Zbog tebe kucat ću, lupat ću ljudima na vrata. Budit ću ulicu, pjevat ću svima iz inata. Reći će opet je popio, vidi ga kako se ubio. Opet je vrata poljubio, a ja pijam.